Danas smo počeli sa probama, ponovo nakon duge pauze, duge i neočekivane pauze. Mogu vam reći da smo svi jedva čekali, i deca i mi rukovodioci, da počnemo sa radom. Tako da smo jedva dočekali današnji dan. Prethodne nedelje smo održali jedan mali roditeljski sastanak na kom su bili prisutni i roditelji i deca, gde smo se dogovarali o merama i načinu na koji ćemo sprovesti te naše probe. Naravno, dogovorili smo se da poštujemo sve preporuke raznih ministarstava, da tako kažem, počevši ministarstva zdravlja, pa onda i našeg ministarstva, nadležnog ministarstva kulture, koji nam je poslao dopis i napisao otprilike kojih mera bi trebali da se pridržavamo. U našoj umetnosti je malo to nezgodno izvesti sve da se pridržavamo tih socijalnih distanci, jer znate, naša umetnost i aktivnost je takva da se mi držimo za ruke i imamo taj neposredan kontakt, ali smo se dogovorili da ćemo svi zajedno pojačano održavati ličnu higijenu i truditi se da zaštitimo i sebe i druge. Nažalost, jedino što nismo uspeli da ostvarimo je to da realizujemo odlazak u etno kamp namenjen za decu tog uzrasta sa kojim ja radim, koji se treba održati i verovatno će se i održati, kako nam domaćini najavljuju, na Ohridu u Makedoniji. Upravo smo o tome pričali na tom roditeljskom sastanku i zaključili da je prerano, da ima mnogo stvari koje su nejasne, i tako da smo se odlučili da ipak ove godine ne odemo na taj kamp. Bile su neke indicije da bi možda mogli naći nešto i potražiti u našoj Republici Srbiji da odemo na tako neki etno kamp, međutim sve nam se to jako brzo približilo, ti termini kada bi to trebalo da se realizuje u jako kratkom vremenskom roku, nije bilo moguće pronaći ništa što bi moglo biti realizovano, tako da nažalost dečiji ansambl Skuda Sveti Sava ove godine nigde neće otputovati, da je nazovemo tako, na turneju, ali ono za čega se mi spremamo, što je još uvek također neizvesno, ne znamo u kom formatu će se održati kolenijada, ali ako bude u formatu kao prethodnih godina, trebali bi uzeti učešće na kolenijadi u Erdeviku, koja treba da se održi 27. juna ove godine, i također ako bude uslova da održimo i Vidovdanski festival, dečiji festival folklora koji smo započeli prošle godine. On je prošle godine bio međunarodni i planiramo da on tako i nastavi. Međutim, ove godine smo se odlučili, ukoliko uspemo, da ga održimo zbog nekih tehničkih mogućnosti i poteškoća na koje nailazimo sada posle ove situacije. Nadamo se da ćemo i njega održati 28. ali naravno pratit ćemo uputstva i našeg opštinskog štaba i republičkih preporuka, pratiti razvoj situacije i u skladu sa tim nastaviti naš dalji rad.